par pitanja sa Instagrama, Breskice, pazi. Pazi. Da li misliš da je fair što nisi pobedila? Kako je to pitanje? Sa Instagrama pitaju ljudi, direktno ja prenosim. Okay. Fair. Da li misliš da si pokradena od strane stručnog žirija? Ne. Da li si očekivala pobedu? Da. Šta bi poručila Sajsi? Malo pre sam rekao šta bih dobro, joj poručila. Dobro, da, evo, ja da ne poručila bude da... Poručila bih joj da se nadam da je niko nikad u životu neće dati nula bodova. Šta misliš kako će se plasirati Teja? Mislim da će u prvih pet da bude, to je moje neko skromno. Koji bi savjet dala Teodori? Ma samo da se opusti i da bude ono što jeste, jer je najbolja na Bini i tako treba da se pojavi tamo. Kakvi su ti utisci nakon svega? Hoćeš li snimiti pravi spot za pesmu Gnezdo Orlije? Da. Dobro, znači nećeš se prijaviti, to je bilo sljedeće pitanje. Neću. Hoćeš li nastaviti da snimaš pesme kao što je ova? Pa sigurno u nekom momentu će se desiti još nešto tako. Da li bi više volala 100.000 evra u banci ili dve arene? Dve arene. Zato što je to više od 100.000 evra? Logično. Da. I evo, možda si već rekla, ali čija pesma ti se najviše dopala od finalista? Osim moje, Tejna. Hvala. Vratite se kako ste sedeli. Da se ne zbunimo sad. Darko sedi pored Dušana, Mija sedi pored Đorđija. Ili obrnuto. Mija sedi pored Dušana. Ne, Mija nek sede pored Dušana. E, kako se zove ova pesma? Tako više se. Da li? Pa, da li u galavi? Ne, imaš svoj bubica, mikrofon za penje. Ovo je uvek moja glupa fora. Kad se nekoj pesmi ponovi neka reč 100 puta, pitaš kako se zove pesma. A reci mi da li. Da li, da. I piše se odvojeno. Da li, ako je da li, bio bi Salvador Dali. Da. Da, to je znači negde okej. Vi ste, ti, jeste zajedno bili u Zvezdama Grande ili i ti? U Cecinom timu smo bili zajedno. U Cecinom timu smo bili zajedno. I tu ste se ismuvali? Ne. Šta sad? Ne tad ili se niste smuvali? Ti pravo, po sve srede. Bili smo zajedno kod Cece u timu, tamo smo se upoznali i ste bili do četvrt finala. I od tada, evo, razvojni ste. Evo, tu smo. Samo se malo povuću nazad da vidiš, ne ti, Đorđi, to nije to, ne, ti sedi tamo na tu kocku, samo malo unazad leđima. E, to, to. Znači, ali vi ste kao duo i to je to. Tako je, radimo zajedno. Radite zajedno. Tako je. Ali se još uvijek niste smuvali. Breskica, daj nešto. E, nemoj da ih smaraš. Dobro, okej, neću, ajde, okej. Pa to su mi svi tražili da pitam. U redu. Ali isto da si ti dao glas za onu pesmu Bog i batine? Ja sam pravio pesmu, ja sam pravio aranžman, melodiju. I to je moj vokal, Bog i batina. Bog i batina. Prvo je zvučalo Bog i batina. I onda sam rekao, nešto ne valja tu kao. Onda spustila Bog i batina. Jesi pičovo ili si... Da, pičovo sam. To. Pičovanje znači... Breskvo. Kompjuterski. Da spustiš. Pustiti svoje vokale. Da, strava. I ti si gore dužao Bog i batina. Ja sam pravi Bog i batina. Da. Ti si Bog i batina. Ne, ona je batina, on je Bog, brate. Da. Mogli ste mi je i Darko Bog i batina. Pa da, možeš. Pa dobro, ti budi ovaj... Batina, ti ne, Bog. Dolazim iz Makedonije, ja ne znam, mislim, znam šta je Bog, znam šta je Batina. Sad, to da spojiš Bog i Batina, ne znam kao izraz šta je to. Pa Batina iz Raja, zašto? Nisam znao, izvini. Okej, pa dobro, svakako jasne poruke. Evo, sad par pitanja za Zoriju. Imamo mikrofon. Da li bi ponovo svirala na ulici? Da. U kom pravcu vidiš svoju karijeru? Pravcu Kneza. Ne, u pravcu da... Da pravim muziku koju volim, da to stigne do ljudi koji to žele da slušaju, da jednog dana imam koncerte, za sada samo to želim. Ko je lik u ogledalu? Svi mi smo lik u ogledalu. Da li sve godine bila manje nervozna nego pre dve? Mnogo manje nervozna, uživala sam u svakom trenutku. Da li držiš online časove pevanja? Da. Da li bi snimila duet s Marijom Šerifović? Da. Da li bi predstavljala Nemačku na Eurosongu? Nisam još uvijek o tome 100% razmislila, ali odgovor nije ni da ni ne. Ko su po tvojom mišljenju naši najbolji vokali, vokali koje ti poštuješ? Mi ih dosta. Pričali smo prošle put o tome, želiš ponovo da pričam? Pa ne, samo i reci tri, to su ti pitali su ljudi. Ivana Petres, Sanja Vučić, Reskvica, Lina Kovačević, sad Zejna i odličan vokal. Zbog koga si počela da pevaš? Da. Znaš kada sam ja počela pevam? Dobro, ali ko je taj? Ko je prvi? Znaš kom je prvi, ono kao, uff, učim sve pesme na pameti, to od naših,
Marijan Šerifović, to je to, da. Učila sam i najstarije one pesme koje, mislim... Tako da to me odradilo, pogotovo molitva na Euroviziji i to. Bila sam u zonu, hoću to. Pa lepo. Par pitanja za Dušana Kurtića, jedno je možda najbolje koje sam ikad dobio. Dušane, da li si svesna da je tvoja pesma hit i da jednostavno vozi? Postajem svestan. Postajem lagano svestan. Da li si planirao da ova pesma ide na PZE ili si se slučajno odlučio? Slučajno sam se odlučio. Najjače pitanje. Koja je poenta ove pesme? Ovo je najbolje pitanje što sam ikad dobio. Kao poenta ove emisije. Koja je poenta ove pesme? Pa ljubav je poenta. Poenta? Ljubav je poenta. Za tebe živim i tebe volim. Mi se kažeš ribi, evo te zbog tebe živim, zbog tebe volim. Da. To je kraj. Umireš za ljubav. To je kraj. U redu. Dobro, rekao si ko je bio tvoj favorit. I da li bi više volao da si pobedio i otišao u Švedsku ili da tvoj brat napuni arenu? Da moj brat napuni arenu. Je li bi on bio isto u arenu? I ti bi u areni, braća Kurtić u arenu. I vi, znaš kada treba bude ono, kada bude bilo masovno venčanje, brate, napravite vi na svogu da se pokidaju svi. To. Đorđe, par pitanja za tebe, mi ja onda tebe da čujemo, može? Dobro, može, da. Dajte mi mikrofon. Da. Đorđe, ispriče neki najsmešniji ulet neke devojke u DM. Ako to ima, mislim, ono poruka da te startovalo na isti. Ja razmišljam DM prodavnica, Bože gospod. Daj meni pameš prodavnica. Ja, vidi, poslovno je legitimno razmišljati. Ulet u DM, daj sve. Skoro mi je, nekada je neka poslala, jel možeš mene tako da lupaš kao... Lupaš goču pored Kurtića. To je bilo ono, mislim, to je bio taj ulet. Da lupaš kao Kurtić u goču. Okej. Nebitno. Da li možeš da me oženiš, pita neka. Ili neki. Opiši je. Ne znam, da li možeš da me oženiš. Pa imam Instagram pitanje, nije... Ne bi. Dobro. Ima li šanse da snimiš neki seksi duet sa Kat Dosom? Kako bi to bilo dobro. Pa hoćeš Cobi da se ljuti. Što bi se Cobi ljutio? Otkud ja znam. Cobi voli umetnost. Da. Da li si stvarno poljubio sa ovom devojkom na početku nastupa? Ne, nisam. Kakav je Đorđev tip devojke? Nemam neki tip. Čuli smo na početku. Znači, ono, stvarno... Između 18 i 60 godina. Pa ne, ali stvarno, ono, nešto što te radi, jednostavno nema više veze sa fizičkim izgledom, a... Da, 60 ili 16 nije. Pa dobro, tu je negdje. Tu je negdje, otprilike, tu negdje između. Okej. Show.